Ja ću lepo jednu dnevnu sobu, konkretno, onako... Kako me lepo diskreditovao na samom početku. Kada ću konkretno samo dnevnu sobu, pošto ću ja dnevnu sobu i trpezariju. Ništa, samo da znam da sam ja angažovala arhitektu i dizajnera da osmisli ovo, pa vidjet ćemo da li ću pobediti. Ja mislim da će ljudi onda biti na mojoj strani, jer ja samo stalno radim. Nisam. Ništa, ne verujem. Jedan ženski prostor, ja verujem, pošto žene će glasati najviše, da će im se više svijeti ovaj ženski prostor. Znao sam da je to tvoje strategije. Dobro, ja se nadam da će žene imati naklonost. Biti naklonjene muškarcu. Ma ja tebe vole, ne znam šta ću, morat ću nešto da smislim. Svi koji nas prate znaju koliko ja volim Tamaru i koliko sam joj privržen, ali danas ću morati da budem malo ipak takmičarski orijentisan, tako da nemojte da mislite nešto loše, nego se igramo i zabavljamo. Danas smo suparnici, u pravom smislu. Mislim, da. Neka pobedi najbolji. Dakle, ljudi, krećemo. Želim nešto moderno, dovoljno udobno, slatko, jer stan bih volala da bude ženski, pošto sam ja žensko. Tamara je smišljala nešto, mogu vam reći, kaže kao hoće ogroman stan. Meni je dovoljno jedna lepa dnevna soba. I nešto što je dovoljno udobno, nije veoma veliko, zato što želim da imam dve prostorije u open space-u, tako da ajmo. Prva stvar koju sam ja smislio jeste da potražim garnituru u gaonu. Znači, ja bukvalno i radim u stanu i provodim mnogo vremena u gaonu na garnituri, tako da mi je bitno da bude funkcionalna, lepa i udobna. Ja u svom stanu imam nešto ovako sivkasto. Ona tamo foteljica mi se isto jako dopada, jer je fina, plava, efektna. Znate, ja proveravam i znate šta ja radim isto? Ja u ovom uglu, radim. Znate, ja otprilike ovako radim, ovdje laptop i onda, znate, a tamo mi bude TV. Tako da ovo me realno odgovara, ali ne baš da bude ista kao u mom stanu. Mislim da mi se ova garnitura najviše dopada. Da, znate šta ja volim kod garniture? Ovdje mi je strava što ima različitih. Volim kad je malo ovo veći prostor imate za sedenje. Zato što ima tu neku formu. Ima ove fine jastuke. Jo, znate šta, meni se sviđa ovaj baštanski nameštaj, ali kao aj sad moram se skoncentrišem. Uuu, ovdje baš lijepih ima sada. A ima ovog lenjica, tako da kad vam dođe, neko može da se opusti da gleda TV. Mislim da će ova biti ta. Da, ja imam ovakav u gostinskoj sobi, samo je druga boja. Bože, možda je ista boja. Ali lepo se pokazuje, do duše gost spava na njemu. E sad, ono što mi treba, što sam ja zamislila, budući da imamo kao dve celine, jeste da ta garnitura ima iza neki deo koji je kao za odlaganje. Ove su lepe, realno male isto, ali ja bih kao malo veću. Stvari za lampu, za neke zanimljive stvari. Mislim da će Tamara, pošto ima više elemenata u dnevnoj sobi, da uzme manju garnituru, a ja bih onako veću. Znate, ja volim kad dođe društvo, pa svi možemo sedemo na garnituru. I također bih ovdje imao jedan moderniji malo deo, koji je za, recimo, knjige, kao neka vrsta police, tako da tražimo nešto moderno, ali da nije hladno. Žuta, ljudi, stalno sam hteo žutu garnituru, ali nikako nema hrabrosti da uzme za svoju dnevnu sobu. Evo je. Nešto što mi se najbliže uklapa u taj opis modernog, nisam sigurna, ali mislim da bi ovo mogao da bude moj izbor. Ja mogu da se zamislim skroz na ovoj. Znači ima 250.000, lepo da uklopim ove ostale elemente, a ovo je strava. I ja bih ovdje radio, tačno bih ovdje radio. Evo ovako bih ja radio. E, samo da provjerim da se razvlači. Opa, da, ekstra. Da ne bih tamno ništa u prostoru, jer će biti dosta namještaja na malom prostoru i onda će se svjetlom delovati malo prozračnije. Možda nešto poput ovog, i ovo mi se skroz uklapa u budžet. Ja mislim da je to pobednik. Ovo je garnitura, ljudi. Zvanično, žuta. Sviđa mi se, lepo izgleda ovaj kvalitetan je materijal. Meni se sviđa u žutu garnituru da ide ovaj crni elementi, ali malo mi sad glupo da uzmem kao sve odavde. Jel možete mi meni, znate ko ono, neke pevačice dođu kao i u izlogu sve što vide, kao ja ću to. Jao, neće mi stati ovo, ništa neće stati. Ovo će baš biti igra, boga mi jedna. Oh my god, vidite ovo, ovo bi mi se slagalo. Ova slika, ja mogu da joj kradem odmah. Znate da ja volim, ko mene prati zna da volim suncokrete, a žuta garnitura i imam onaj zeleni, pa ja ne znam, ovo kao da se namestilo za mene. A, ovo je mnogo veliko, nije, neće to biti dobro. Mislim da će meni stati sve što sam ja zamislila. Mislim da ovo moja ideja neće biti dobro. Ja, ljudi, pa ovo je ogromno.
To neću moći ovo. O, pa ovo je ekstra. Šta to znači novo? Je li ovo samo 28.000 ili sve 28? Izgleda je sve Rosso. Regal Rosso. Pa ovo je ekstra sniženje. Ovo mi je super, bilo je 44.000, sad je 28. Da ja to zapišem, kao. Pošto ovdje da stane to kako sam ja zamislila, Boga nema. Pa a to mi je ekstra ako sam izabrao dva važna elementa. Neće stati. Biće mnogo, pobiće se sa prostorom. Možda da iskuliram trpezare, iako bi bilo strava fora. Ja razumim da ovdje žene glasaju, hello. Tako da, žene, imajte naklonosti malo. Dobro, tako sam ja krenuo, što sam se ja toliko uplašio. Sad kao sporije. I ja čekaj da ovo okrenemo ovako. Treba mi jedna pomoć još. Da ipak ovako zarotiramo ovo, da ovako stoji. Ovo sam tipično ja, inače da vam kažem. Ovaj nije loš jedan. Možda ja budem uzeo i dva ova. Mislim da gubim vrijeme sad na ovo, ali sladak je, vidite ga. Da se radim tako malim detaljima, ja obožavam za stan, ono kupim kao nešto i onda svaki put promenim. Ja volim da mijenjam jastučiće, znate, to mi onda nekako promeni potpuno ovaj izgled garniture ili stana. Tako da ja s vremena na vremena, jedno par mjeseci promenim set jastuka. Šta ću, ne mogu garnituru stalo mijenjati. Ja sam vidio sada da Tamara već stavila garnituru, a ja kao nosim sliku i ovo. Ja obož, sad mi vata nervoza. Jedino da si malo proširim još. Milane, ja sve malo da se proširim još. Pitan, smije da se proširi. Ja sad ne znam da li mi je dobra strategija. Vidjet ću kako to izgleda. Pa šta proširiš, vidi koliko si garnituru uzela. Pa čuti, velika je, ne znam, nisam znala da je toliko velika. Ja žene i mere. Kažu, muškarci nisu dobri s merama. Pa lepa ti je ova garnitura, malo sam već ljubomoran. Ti već stavila garnituru, a ja nosim sliku i jastuk. Čekajte, moram da razmislim samo. Neću komentarisati, bolje. Ne mi da likuješ, idi u svoju boksić. Uzela si mi ovo. A ti si to hteo? Ja sam hteo tu. Lažu. Radljivice. Žao mi je, ko pre devojci. Koji će blamiti kad vidiš to nešto. Idemo da biramo detalje. Da se malo raspoložim, pošto ovo ne ide dobro s ovim velikim elementima. Ljudi, izvolite u moj stan, dobrodošli, stavit ću sliku i jastog. Ne odustajem još uvijek od moje prvobitne ideje da imam i trpezariju, uopšte me ne zanima što ljudi misle da to nije normalno. Zato što sam sigurna da, pošto većina ljudi živi u manjim prostorima i ne živimo svi u vilama od 200 kvadrata, da to može, ako ste pametni, dobro da se uklopi. Hajmo da vidimo kako. Ljudi, izabrao sam garnituru, izabrao sam ove elemente gdje mi je TV, sliku i ovaj jastuk. Treba mi stolić. Ovo gledalo uzimam. Dakle, pao izbor na ovu. Molim vas da budete nježni prema njoj, da se lijepo sve to prenese u moj novi dom. Oh my god, neko mi je uzeo ono što sam htjela. Oh moj bože, to mi remeti čitavu koncept. Moguće da je Milan uzeo i sakrio. Šlog će me strefiti sad. Ja, ubit ću ga ako jeste. Ljudi, moram vam priznati da sam sad malo pod stresom. Uhvatilo me dok ne stigne garnitura tamo. Ne znam kako će ispasti. Ali dobro, eto, nadamo se najboljem. Ok, idemo da uzmemo lampe. Ja moram saznati da li je Milan uzeo da sabotira ovo namenski. Ne bi me čudilo. Nego, znate šta, kada imate ovakvu prostoriju, ošto niste sigurni dok ne cigne namještaj kako će to izgledati. Ona mi treba ovdje u hodnik. Koliko je velika? Velika. Tamara se tu baš zesnula. A ja kao, dobro, valjda će biti dovoljno, pa ovo je koji jedan dnevna soba stvarno regularnog stana. Znači, bukvalno mi je sve ljudi veće nego što možda stane u ovu kvadraturu. A sam ja rešena da ne odustanem od moje prvobitne zamisli. Ispakovat ćemo to kako znamo i uvijek. Bitno mi je sada da dođu prvo ti elementi i onda ja lako ubacim stolić ovdje da vidim kako će da se složi. Ovo je isto lijepo. Stop, sam malo ovako naprijed. Dakle, ovo je moj set i slaže se s ovim, vidite. Ja mislim da je ovo vrlo sladak moment, iako se vidi iz dnevne sobe, ali neće smetati jer veliki broj malih komada nameštaja nekada da taj efekt kao da je prostor veći. Tim problemom što su moji komadi namještaja veliki, ali nismo na to računali. Samo da vidim, ovo je još i na popustu. Trebaju nam foteljice, samo da vidim. Znači ovo je 14.790. Ovo je dolazi u obzir. Samo da vidim nešto. Zadovoljan sam kako se to sklapa. Čekaj, molim te, moram da smislim.
Pa i ova ide, čini mi se. Ma da! Pošklize lepo ova fioke. Okej, imam ideju. Znači šta, ja sam shvatio u stanu. Nikad dosta fioka. Sve će na kraju biti dobro. Super mi je bila ova zamisao, osim što apsolutno je loša. Znači šta sam ljudi ja smislio? Ako ja pobedim, ja ću da vodim Tamaru na neko lepo mesto, znači... Tako da imate u vidu i to, mislim... Ja sam rekao, ako ja pobedim, i ona će da pobedi. E, ovo treba da se pomeri ipak da bude tamo. Ovde ljudi kao da igramo Tetris, znači sve mora da se uklopi jedno s drugim. Možda je tajna da lepo sedneš ovako i malo osmotriš oko sebe. Ovo može još malo ovako da bude, znači idemo po još detalja. Koliko je on? 7999. Lepa je ova površina gore i dole ovo ima za skladištenje. Treba nam tepih. Sad ćemo da vidimo koji bi tepih mogao biti odgovarajući. Ajde da pokušamo s ovim tepihom. Ušto je ova udobna, mala garniturica. To se i ona rasklapa. Jako lijep ovaj materijal. Pa, ovaj stolić. Da li je težak? To mogu bi i ja da ponesem, realno. Dobro. Dobro. Ja mislim da je to skroz korektno, šta vi mislite? Malo jeste možda nabijeno, ali bože moj, sad ne živi si u 300 kvadrata. A sreća ovaj stolice rola, tako da ja idem sada do mog stana. Gdje je sad Milana? Ovo je savršeno, može sve da ima točkiće nekako. Milane! Si mi ti sakrio, malo čas si bilo tamo. Nisam, možda neko kupio. Obogu, baš bi ja sakrio. A bila bi dobra ideja da sakrio. Nisi sakrio? Nisam, Tamara. Nisam. Na tome mi se sve bazira. Morio sam se. Kao oni sve rade. Dajte ovaj. Manje mesta, dajte ovaj onda. Ma, ugurat ću ga ja pa vidim. Bez tih stolica, bez. Skroz ćemo pomaknuti do tamo. Daj da ponesem ja ovu jednu. Ne mogu ja to čekati. Ovako. Pravim se da znam kao sve kako sam zamislio. Da bude ovako, kao dve stolice da stoje u ćošku, da može i da se sedi i da se priča uz jedan kao kofi stočić, odnosno stočić za kafu. Dobro, bit će to dobro. Nikad previše jastočića. Ljudi, počinje da dobija svoj oblik, dođite da vidite. Ne znam koliko možete primetiti. Staće mi ipak sve što sam htjela od prostorije, bit će to zanimljivo. Samo mi fali malo boje i malo duše, pošto mi je Milan sakrio očigledno moju sliku, šta god on rekao. I da, joj, ovaj crni sad dolazi. Šta znam, neka ga za sad tu, vidjet ćemo. Joj, osjećam se kao u svom stanu. Tako da rješeno je, ja bi sad malo odspavao. Ovo je malo komplikovanije nego što sam ja zamišljao. I onako sam u prednosti, mogu vam reći, Tamara je komplikovala stvari, tako da ja ću malo da odspavam. Ljudi, vreme je da vidimo šta od detalja može dodatno da oplemeni sve. Kao sad je ona videla da je imala ovo jastučić, sad kao i ovo. Nisam načisto koje bih boje volela da preovladavaju. Ne želim prejake kontraste, ali pošto ono imam već malo kontrastno, hajde da ponesem ova tri jastučeta pa da vidim. To roze, sad se sašlika ženama. Kao ja sam napravila girly stan. Dobro je, preterala je, uzela je 6 jastuka čak. Zaduša malo, pred sam rekao da nikad malo jastuka. Kakav ti imaš, Tamara? Nije tvoj ovakav. Poneću ove laganice. Ali mi se sviđa ovaj. Ja ovakav stan u svoj imam, ovakav tip tepiha. Jako je sličan i jako mi se pokazao dobrim. U prevodu ne morate da ga usisavate dve nedelje. Ovim ćemo malo da oplemenimo boje ovde. Idemo! Želim da ovo bude onako slatko i ženski. Nekako se osjećam pobednički, kao nosim dva tepiha. E, a opet da bude moderno. Kako ide? Ja kad vidim nešto što mi se ne sviđa kod Tamare, ja kao... Zao. Moja dnevna soba već liči na dnevnu sobu. Jesi ti računala koliko para si potrošila? Da, mnogo malo. Znači, toliko je sve ovo moje povoljno ne bi verovao. Ti si zapravo napravila muški stan, Tamara. Kaži, ti si malo muški stan napravila. Muški stan. Ali baš je slatko, da? Ovo mi se sviđa. Treba mi beli stočići, ajmo u potrebu za belim stočićima dok ne stigne ostatak namještaja. Pošto lepih stvari ima, iskreno. Pa da, ona dva. Te savjetujem kad dođete u salon namještaja,
šta, niko ovde ne brani. Lepo legnete malo, sednete, pa prošetate, pa je do 2-3 sata. Idemo po još detalja, zato što moram popuniti policu. Toliko mi fali ona slika koju je Milan 100% otuđio, da ne mogu da opišem. I onda sve pronađete. Ajde, ne preterujem sad baš, ne moram sve poneti odjednom. Jušto veliko ovo sad. Ja sam toliko uzbuđena koliko je ovo već sve dobilo svoj neki oblik, da ne mogu da vam opišem. Znate šta? Ja ću sada lepo da pričestim ove elemente, pošto ne mogu sve ljudi da stignu, a Bože moj, znam ja to da odredim sam, tako da sad ćete samo vidjeti odjednom kako su oni na zidu. I verovat ćete da sam to ja. Što ja sad nemam pomoć publike uživo da nekako možemo, da li sad ova ide? Probamo onaj drugi. Dobro, tepih ćemo posljednji. Taman što mi treba dva ova još, tako da ćemo imati tri. Nešto se mučimo oko tog tepiha, prazno mi je onako dole. Tamara stvarno napravila cijel stan. Još se slatko. Moramo da požurimo jer imamo još bukvalno 10 minuta vremena. Poslednje trenutci za pobedu. Uzdam se ja u sebe. Bože, koliko je lepo da bi živjela u onom stanu, majke. Samo što iskreno, stvarno što je Tamara rekla, ja sam za 250.000 dinara svašta ovdje. Ma koji 250, ja neću možda toliko potrošiti, to je strava. Ja nisam imao taj dojam da za toliko para možda skupi toliko stvari ovdje. Iskreno. Fali još dekoracije. Inače, najizazovnija stvar sa ovim ovako asimetričnim, zanimljivim policama jeste što vam uvijek fali detalje, moram samo baciti pogled kako to izgleda kod Milana. Okej, nema ni on previše detalja, tako da imamo još dovoljno vremena da se ubacimo. Tara! Inače, kada sam ja sređivala stan, dobila sam savjet da je mnogo zanimljivo nekada kada sređujete, da uzmete i napravite kao dubinu u nekim proizvodima. Šta to znači? To znači da kao ovako poređate, recimo na vrh nečeg stavite biljku. Lepo sam izabrao. Ajde, recite, ali nisam lepo izabrao. Ajde, ja ću ovo. Može, opa, evo ga. Evo. Sad ću ja to. Idemo, jako. Sad nas već upominju za vreme. Koju šoljicu izabrati? Mislim da je to to. Kako ovo lepo, onako ideš po velikom salonu, namještaj i biraš šta ti se čekne. E, i baš me zanime, da, javite ljudi ako neko izabere neki slični element koji sam ja izabrao. Cena 8900, jako je mekan, jako lepo izgleda uživo. Ušli smo u sam finiš. To sa tačkićima je ludilo. Moram priznati da ovo Milano ovo sad baš izgleda lepo. Da vam se sviđa, gospođo, kako sam ja ovdje namestio ovaj interijer, ajde recite. Mislim, onako, jeste, ne znam, vi volite žutu garnituru? Vi ne bi, ali evo, vidite, pa da, pogledajte, dobrodošli. Pa lepo je, sedite, udobno je. Sad ću ja to tek još da... Mene moji stalno zezuju kako suviše volim simetriju, ali moram biti iskrena i reći da stvarno volim. Šta da radim? Ja sam ugostio ove dve gospođe u moj interijer ovdje da vidi kako je, da vam se sviđa nešto. Pa zato što je to sada, ja sam uzeo to, ali možete da pitate ovdje nekog iz forma, neće vam dati dimenzije, jako se ljubazno. Mi smo dobili budžet koji je 250.000 da opremimo ove prostorije. Mislim da sam ja sa svim ovim stvarima i sa kompletnim namještajem i dve prostorije još uvijek ispod budžeta i da imam još prilike da malo doterujem, ali neću preterivati da ovo ne bi počelo da liči na kompletan haos. Baš ti je lepo, Tamara. Pa i tebi je lepo, moram priznati. Neke pohvale ovo mi zvuči sumnjivo. To je finalno moj kutak. Jedna dnevna soba. Detalji su tu. Jedan od najvećih izazova mi je bio kad sam razmišljala da li ovo da uzmem, zato što nisam znala kako ću ga popuniti. Međutim, kada sam ja moj stan sređivala, gledala sam neki tutorial kako srediti police i rekli su imajte pravu meru između proizvoda koji su poređeni vertikalno i horizontalno. Sam dobro rekao vertikalno i horizontalno.
Uglavnom, dakle, point je da bude prava mera između proizvoda koji su stvari koji su poređene vertikalno i horizontalno. Takođe, da postoji neka vrsta simetrije, ali ne sulude simetrije, da kad imate levo uvek imate desno, kad je ne, da su sve stvari u nizu, već da malo se poigrate, ali da je oku prijatno. I takođe da kreirate dubinu, dakle da nekada na, recimo, knjige koje stoje u horizontali stavite neki ukras, da kreirate, odnosno u visinu da ređete drugačije proizvode ili u dubinu, tako što će biti knjige, a ispred njih, recimo, neko cvećence, jer onda to daje mnogo prirodniji i lepši efekt. Ljudi, uopšte nije te lako kreirati jedan prostor, ali ja sam zadovoljan, mogu vam reći. Ovako ovo manje izgleda nekako udobno, ušuškano i naravno kad živite duže, onda to se dobije još veći smisao, ubacite svoje detalje. Krenimo odavde, znači ja volim jako suncokrete i ovo mi je bio baš nekako drag detalj. Ovi elementi su mi jako lepi i trudio sam se da iskoristim ovu istu boju drveta. Ok, malo žutih elemenata s obzirom da je garnitura takva. Ovdje imamo ovaj ceo regal, Rosso se zove, da sam zapamtio, i meni se jako dopada. Može i da svetle ovi neki elementi, ja to trenutno nisam ubacio. Detaljčići su tu, znači malo da oplemene ovaj prostor, bacio sam malo zlatne. Ovdje imamo lampu i ovdje imamo ovaj glavni deo, ja mislim, mog stana, to je ugaona garnitura. Zapamtio sam da se nešto zove po Catherine Zita F, tako nešto, Zita. Uglavnom, Zita je preudobna i ja bih ovdje iskreno provodio vremena. Ja bukvalno razmišljam da je kupim. Ona je nešto oko 100.000. Ja moram tek da preračunam koliko sam potrošio, s tim sam jako zadovoljan. I ja jesam fasciniran koliko možeš stvari da kupiš za 250.000 dinara ovdje, tako da, eto, dobrodošli u moj lepi, udobni dom i ja se nadam da ćete glasati za mene. Kao što sam rekao, ljudi, ako glasate za mene, i Tamara će profitirati jer ja ću nju lepo odvesti na neki spa weekend. Zato nije lepo. Ok, hoću samo još da kažem čime sam se vodila u odabiru, osim činjenica da treba budem bolja od Milana. Vodila sam se time da sam htjela da bude stan koji je ženski, jer ja ga uređujem kao devojka, ali opet da ne bude previše ženski, da ne možete u takvom prostoru, recimo, živjeti sa momkom ili sa mužem. Također, šta mi je bila ideja? Bila mi je ideja da sve bude što funkcionalnije, ali i što prozračnije i lepše, da može bude mesto za okupljanje. Kad vam dođu prijatelji, da možete da sedite lepo zajedno, udobno, da sve nekako bude na ruku, da mogu se pomere stočići, da odgovara svakom da spusti kafu itd. I birala sam elemente koji mi deluju onako svedeno i jednostavno, da kada poželite možete da promenite nekim detaljima kako izgleda interijer vaše sobe. Kad sam birala garnituru, htjela sam da bude udobna, da izgleda tako što kvalitetnije i što onako kompaktnije nekako. Jer znate, kada je garnitura mnogo, mnogo mekana, onda ona ume nekada da morate da stalno namještate da bi izgledala onako fino kao kada je tek unesete u stan. Tako da je ovdje bila ideja da bude što zategnutije i što onako svedenih linija koliko sam mogla, da ima ove udobne jastuke. I ovdje ima dosta prostora za odlaganje, ali uglavnom onih stvari koje su vam lepe. A također, ovaj mali deo ovdje može biti jako zgodan da, recimo, kada dođete kući i kada uđete u prostor, možete ovdje staviti jednu činjenicu gdje stavite sve, ključ, novčanik, sve ono što vam je potrebno, ovdje u fioke odložiti ili ovdje u fiokama držati sve te stvari, tako da je i funkcionalna vrednost pored tog što je lepo.